Evangelia po Mateju i Marku. Reče Gospod priču mu, bejaše čovek domaćin koji posadi vinograd i ogradi ga plotom i iskopu njemu pivnicu i sagradi kulu i dade ga vinogradarima i otide. A kada se približi vreme berbe, posla sluge svoje vinogradarima da prime plodove njegove i vinogradari pohvataše sluge njegove, jednoga izbiše, a jednoga ubiše, a jednoga kamenjem zasuše. Opet posla druge sluge više nego pre i učiniše im isto tako, a najzad posle im sina svojega govoreći, postideće se sina mojega. A vinogradari, videvši sina, rekoše među sobom, ovo je naslednik, hajde da ga ubijemo i da prisvojimo nasledstvo njegovo. I uhvatiše ga, pa izvedoše napolje iz vinograda i ubiše. Kada dakle dođe gospodar vinograda, šta će učiniti vinogradarima oni? Rekoše mu, zločin će zlom smrću pogubiti, a vinograd će dati drugim vinogradarima, koji će mu davati plodove u svoje vreme. Reče im Isus, zar niste nikada čitali u pismu, kamen koji odbaciše zidari, taj postade glava od ugla, to bi od gospoda i divno je u očima našim. Pazimo, u vreme ono, donošahu ka Isusu decu da ih se dotakne, a učenici zabranjivahu onima što ih donošahu. A videvši Isus, uz negodovaj reče im, pustite decu, neka dolaze meni i ne branite ih, jer je takvih carstvo Božije. Zaista vam kažem, koji ne primi carstva Božijega, kao dete neće ući u njega i zagrlivši ih stavi ruke na.